I pozdrav svima, Supreme Nexus ovde, nalazi se ovde po jednom sunčanom danu u prirodi i testirat ću jednu spravicu koju ranije nisam imao prilike da vidim i da imam. Ovo je dron, dron koji nije pravi dron, već je više kao, ajde da kažem, igračka koja leti, znači nije potrebna dozvola za njega, ima gomilu sjajnih mogućnosti, ima bateriju koja se puni i vrlo lako možete da se igrate sa njim bilo gde da odete, snimite vaš odmor, takođe ima kameru koja snima u 720p rezoluciji, tako da možete napraviti razne lepe snimke, a mi ćemo danas da ga testiramo, da vidimo kako se vozi, kako funkcioniše, šta možemo lepo sa njim da radimo i kako možemo sa njim da upravljamo, koliko je to u stvari teško. Sad pre samog letenja otićemo na zvanični sajt koji, verovali ne, postoji na srpskom jeziku, tako da sve o ovom dronu možete pronaći na sajtu, linkom se nalazi u opisu. Imate ovde jedan jako simpatičan video, pa eto, pogledajte ga i bukvalno ćete u minut i po saznati sve što treba da znate o ovom dronu i kako možete lepo da ga koristite. A glavne stvari, evo, navedene su i ovdje. Znači, kompatibilan je sa VR-om ako imate onaj VR headset ili bukvalno onaj Google Cardboard, možete lako da ga kontrolišete i tako. Postoji čak opcija da se doda game controller za recimo Android ili iPhone, znači da upravljate putem džojstika i samo letenje dronom vidjet ćete podsjeća na igranje video igara. Šta je jako bitno jeste što sam dron posjeduje bateriju unutar sebe i dozvoljava vam da letite čak 13 minuta, što je daleko više nego bilo koji drugi proizvod u ovoj klasi ili u ovom cenovnom rangu. Sam dron je ograničen Wi-Fi signalom koji vaš telefon nudi, tako da ide do nekih 100 metara udaljenosti od vas. Posjeduje 725 video kamericu, kao što sam rekao, da li fotografije, da li snimke, i ima čak 2 smart antene. Poletanje je jednostavno, može čak da vam poleti iz ruke, okreće se u sve moguće strane, a vrlo lako se pomera gore-dole kako bi uhvatili što bolji ugao. Sama kamerica pravi i fotografije veličine 5 megapiksela, dron posjeduje Intelov procesor, tako da sve to radi jako lepo, elektronska stabilizacija slike, jer vrlo često se dešava da u vazduhu duva vetar, pa ga malo zaljulja, međutim to se ne primeti uopšte i možete vrlo lako da hvatate putem aplikacije i snimke i fotografije, što je, vidjet ćete, dečija igra. Ovdje vi možete vidjeti tehničke karakteristike, eto ja bih samo izdvojio da je sam dron nevjerojatno lak, znači teži samo 80 grama, imao i ove zaštitnike za propelere kako ne bi se negde udarilo, oštetio, u paketu dolaze i rezervne ove latice, tako da možete i da ih zamenite, postoji zaštita od slabe baterije kad vas sam sistem upozorava, to sam ja nažalost saznao na teži način, može automatski da poleti i sleti, ima sigurnosnu zaštitu i sistem pozicioniranja, a šta je jako bitno, možete da napišete program za njega ukoliko se razumete malo programiranje i da ga napravite da radite bukvalno bilo šta. Sad šta je posebno interesantno, šta će se mnogima svidjeti, jeste što ovaj dron ima čak i skinove, znači možete menjati boju tako što ćete menjati ove futrole i dolazi u 3 boje, beloj, žutoj i plavoj, izgleda jako cool. Još jednom, sajt je telo.rs i ajde vidimo kako leti taj Rise Telo dron i šta ja mogu da uradim sa njim, valjda ga neću slupati. Ovakvim dronom se upravlja putem mobilnog telefona, znači potreban je smartfon koji se konektuje na Wi-Fi signal koji odašilja dron i onda on odleti, a vi ga kontrolišete i snimite sjajne fotke. Tako da, ajde vidimo kako se ovaj dron ponaša u vazduhu i šta možemo lepo da napravimo sa njime. Sad moram reći da je sam meni, tačnije ova komandna tabla u aplikaciji na telefonu, jako dobra za snalaženje i meni koji igram igre bukvalno godinama. Apsolutno nije predstavljalo nikakav problem da se snađem i odmah poletim. A prvi utisak koji sam imao kada sam ga upalio, bukvalno fenomenalno, znači ovo je veoma zanimljivo, bukvalno odmah sam poželeo da imam još nekog sa dronom, da se trkamo, da pravimo neke vratolomije, lobotomije, da prolazimo kroz neke zapaljene prste, znači veoma je zanimljivo voziti ovaj dron i samo upravljanje je bukvalno do te mere pojednostavljeno da čak i dete može bez problema da ga koristi. Sad, iako je sama kamera, kao što sam napomenuo više puta, 720p rezolucije, znači ne pravi neke najbolje sad fenomenalne 4K snimke, iskreno me je jako iznenadila jer je slika veoma stabilna, veoma jasna, veoma bistra, lepo se vide face, ponekad tako kao izgubi neki frame, međutim ništa značajnije, i iskreno ovaj dron je napravljen da pravi snimke koji bi se kačili i šerovali na socijalnim mrežama, znači Instagram, Facebook, tako da kada vi prebacite ovaj snimak tamo, suzite ga, malo ga izeditujete on će da pršti koliko je dobar, pogotovo za Instagram koji značajno smanji kvalitet i čak i snimaka visoke rezolucije.
Tako da ovo je bukvalno za ove pare, ja mislim da ne možete nikako više da izvučete i stvarno predobra stvar. Kao što vidite, znači slika je jasna, čak i po večeri gdje samo osvjetljenje nije najbolje, sve se jasno vidi, ove tranzicije i pomeranja drona su jako lepo propraćene, stabilizacija je vrhunska, znači uopšte se ništa ne trese, ne cima, pa ja da idem sa telefonom u ruci, znači više bi se treslo nego što to radi ovaj dron i može ovo biti čak možda sjajna praksa ili neki uvod za neko ozbiljnije snimanje ili možda ozbiljnije bavljenje ovim, znači ovo kupite pa vidite da li to za vas, da li možda da možete razmišljati o karijeri, trkanja drona, snimanja dronom i nešto slično. Kao možda najveći nedostatak naveo bi to što sama kamera nema mikrofon, pa ajde ne može nešto da snimi neki razgovor ili slično, ali onda kontate koja je poenta kad bi većinu vremena bio u vazduhu, duvao bi vetar, ništa se ne bi čulo, tako da donekle to stvarno razumem, ali kao što vidite, znači raspoznavanje boja je dosta dobro, crvena ovde je jako upečatljiva, vidi se čak i sa velike visine, ovo je sigurno neki 150 metara snimano i uopšte ne izgleda uopšte loše, jasno se može vidjeti šta se nalazi tu, čak je razaznavanje samih lica, faca, ko je tu, ko maše, ko šta radi, tako da evo i crvena furija ovde izgleda grandiozno iz vazduha i ptičje perspektive, ne zna se odakle je bolja. Tako da mislim stvarno izgleda jako lepo snimak i eto prilika da ne znam, neke svakodnevne stvari, svakodnevne neke radnje koje radite i obavljate, snimite možda ovim dronom, a i moram da priznam da je jako zanimljivo upravljati njime, tako da čak i ako ga uzimate kao samu igračku, mnogo je lepo i zanimljivo koristiti ga i sigurno ćete se dobro zabaviti. E sad jedina stvar koja kaže meni onako me zeza kod ovog drona jeste što ovih 13 minuta stvarno jako brzo prođe, znači toliko se uživite, toliko vam je lepo kad upravljate, kad snimate, da jako brzo prođe tih 13 minuta i eto ja bih voleo, nisam gledao da li ima, ali vjerojatno postoje možda da se uzmu i rezervne baterije, pa dajte tih 13 minuta udvostruči ili utrostručite čak što bi bilo jako lepo, ne znam da li neko iskopirao ovu bateriju ili postoje da se kupe rezervne kao originala i eto lepe ideje, znači super prazna baterija, spustite dron, ubacite drugu, novih 13 minuta i tako 2-3 puta i mislim da će biti sasvim dovoljno i da se provozikate i da svašta lepo snimite. I na kraju ne bi ja bio Supreme Nexus kad ne bi napravio neko sranja i super što se ovo desilo da mogu da posvedočimo izdržljivosti samog drona. Znači leteo sam iznad reke, hteo sam da kako snima vodu, da li se vidi prelamanje, da li ima nekih vizualnih efekata koji su loši i odjednom sama aplikacija mi je javila da hitno sletim jer je prazna baterija i ja se uspaničio, nisam znao koliko to vremena traje, brzo sam naterio punu desno i zapucao se u drvo, sam dron se upetljao u grane i onda se skolutao niz drvo i pao dole. Znači, kontao sam, ajde, lakše ću ga skinuti iz drveta nego da ga vadim sa dna reke, jer to nema sile da ga nađem dole. Tako da sam ga zapucao u drvo, međutim, on je svo vreme nastavio da snima, da radi i apsolutno nikakvih oštećenja nije imao posle toga. Vrlo izdržljiv i onako dosta lagan, pa i kada je pao dole, nije mu se ništa dogodilo, sve je nastavilo da radi i da snima, tako da i posle toga sam leteo bez ikakvih problema. Malo sam ispao glup, ali šta da se radi. Samih modova za letenje ima pregršt, sve sam ih probao, svi su jako dobri, neću vam pokazivati ništa detaljnije, već sami, ukoliko budete želeli, probat ćete, vidjet ćete koliko stvarno cool stvari može da radi ovaj dron. I na kraju, kada se sve uzme u obzir i sama cena ovog proizvoda, dobijemo to da bukvalno za ono što smo platili dobijamo i više nego što smo očekivali. Znači, ne treba vam dozvola pod broj 1, možete ga koristiti normalno, ne morate se plašiti da ćete ići u zatvor. Sam dron jeste bukvalno sve ono što ste od njega očekivali, leti, upravljate, da, ipak je više predstavljen kao igračka, znači ne možete da odete kilometar iznad, ne možete da odete više od nekih 150 metara dalje od vas, imate razne mogućnosti upravljanja, pogotovo bi naveo taj selfie mod gde sam dron odleti od vas, slika selfie, pošaljem sliku, posle se vrati, ili poletanje, sletanje iz ruke, to je onako dosta cool, čak ima i mod da vi bacite dron u vazduh pa on ostane da leti, kao možete pravite cool trikove za Instagram. Ja sam iskreno veoma zadovoljan i baš sam se lepo zabavio snimajući ove snimke koristeći ovaj dron i eto, znači jedna jedina stvar koju bi imao da mu zamerim jeste 13 minuta baterije, ali kao što rekoh, nabavite više i ti 13 minuta se može pretvoriti u vrlo brzu sat vremena zabave. Ako ga nabavite nekad, eto, pišite mi vaše utiske u komentarima ili jednostavno pišite odmah kako vam se sviđa, vidimo se uskoro, ćao!